Jedno od češćih pitanja koje dobijem ovako na savjetovanjima i u razgovorima je trošak poslovanja i stvari vezane za troškove poslovanja, je priznavanje i sa druge strane šta se dešava kada nešto ne možemo priznati kao trošak poslovanja i tu bih recimo napravio onako jednu podelu za početak. Dakle, prvo imamo podelu poslovna lica, mogu biti fizička lica koja su poslovna lica i pravna lica koja su poslovna lica. Fizičko poslovno lice, to je preduzetnik, to je veoma jednostavno, znači sav novac koji preduzetnik dobije je njegov, bit će dužan da plati neki porez, ali njegov je. Takođe, svi dugovi koje bude preduzetnik napravio bit će njegovi, jeli? Pravno lice je pre svega lice koje ne postoji u fizički opipljivom obliku i zbog toga ne može samo da potpisuje sebe i ne može samo da donosi odluke. Neophodno je da neko zastupa interese tog pravnog lica. I sada, znači, kad pričamo o pravnim licima, pravna lica se pre svega dele na dobitna ili profitna pravna lica i neprofitna pravna lica. Znači, pravna lica koja su napravljena da bi se stekao neki profit, da bi se profitiralo i pravna lica kod kojih je sticanje profita pre svega da bi se finansirale neke aktivnosti tog lica i sada predstavnik profitnih pravnih lica je DOO, a predstavnik recimo neprofitnih pravnih lica bi bilo jedno udruženje. I sada da kažemo ovako, kada sam pre nekoliko godina snimio video vezano za priznavanje troškova, pa tu će negde da bude link ka tom videu. Stvari se u suštini nisu promenile od tada. Dakle, od tada do danas šta može da se prizna kao trošak je potpuno jednako. Znači, to je sve što smo potrošili, a može da se iskaže kao da je potrošeno u svrhu poslovanja. Naravno, tu postoji nekih milion malih pravila, tabela, ali u globalu to je tako. I sada postavlja se pitanje šta se dešava kada je novac potrošen, a ne može biti priznat kao trošak poslovanja. I tu recimo dolazimo do jedne onako jasne distinkcije koja kaže zbog čega ja najviše volim ljudima koji su, hajde da kažemo, ono kao one man show ili koji imaju veoma jednostavan model poslovanja, zašto predlažem da budu preduzetnici? Zato što kod preduzetnika, kada se neopravdano potroši novac, to je jednostavno novac na koji će on platiti onaj porez na dobit. Porez na dobit kod preduzetnika je 10%, kako se zove, eventualno ako je baš neka velika godišnja suma, onda će kao građanin da plati onaj ekstra porez, ali to je to. Plaćanje poreza. Znači, ukoliko preduzetnik neosnovano potroši novac, taj novac je njegov. Preduzetnikov je lično, fizičkog lica. Shodno tome, razlika je samo u tome da li će biti priznat kao umanjenje poreza ili neće biti priznat kao umanjenje poreza, pa će biti plaćen porez na njega, ali pravno računovodstveno gledano, preduzetnik može da troši novac na šta god hoće, a da li će uspeti da ga opravda ili neće uspeti da ga opravda je samo pitanje iznosa poreza i nijedno više. Sa druge strane, ukoliko, recimo, imamo jedan DOO i sada više nije da je DOO potrošio novac, nego njegov direktor je potrošio novac, ili s druge strane, eventualno vlasnika, ne znam, bez znanja ili sa znanjem direktora, nebitno. Kada DOO neosnovano potroši novac, nije ga DOO potrošio, znači nije nepostojeće lice koje postoji samo na papiru i kako se zove i tamo negde u bazi APR-a, nije ono pružilo ruku ovako i pružilo karticu, nego je to radilo neko fizičko lice koje je moralo da zastupa interese pravnog lica, a ne svoje. Shodno tome, za takve stvari, ono što se najčešće radi je da se taj novac prenese u blagajnu. Blagajna je inače, kako se zove, novac koji se ne nalazi trenutno na računu, kako se zove, nego se trenutno nalazi, i ovo je veoma pojednostavljeno, iskarikirano, trenutno se nalazi u džepu direktora, jer
direktor ima pravo da podigne novac i da kaže, kako se zove, kaže, idem da kupim auto za firmu, ali svi znamo da se polovni automobili kupuju tako što dođeš i ono kao ako imaš pare kupuješ, ako nemaš kupuje onaj sledeći. Shodno tome, on mora da nosi novac sa sobom, pa će da kupi, pa će da, kako se zove, pa će da napravi ugovor, pa će da overi kod notara, pa će da ga iskaže u knjigama firme da opravda potrošnju i tako dalje, ali, dakle, može blagajnički da se nalazi u džepu tog direktora, ali veoma često taj iznos u stvari nije više u džepu direktora, gde je recimo u tom trenutku zakonski neophodno raditi takozvanu međudividendu, to jest u sred godine raditi, kako se zaraditi jedan mini završni račun, predlaganje je gomila papirologije, obećanje da će svi biti plaćeni do kraja godine, da će društvo zaraditi i tako dalje i tako bliže, i onda platiti porez na dobit, pa porez na dividendu, pa tek onda ono da ostane u džepu, tako da za DOO nenamensko trošenje novca je komplikacija, ali i dalje može da se, hajde narodnim jezikom da kažem, ispegla kroz papire. Dakle, i dalje je moguće, samo sada je već potrebno malo gimnastike. S treće strane, udruženja, dakle neprofitna lica, neprofitna pravna lica, udruženja, fondacije, zadužbine, oni ne smeju nenamenski da potroše novac. Znači, oni bukvalno ne smeju. Dakle, zastupnik udruženja ne sme nenamenski da potroši novac jer ne postoji gimnastika sa kojom će njemu biti isplaćena dobit. Znači, jednostavno ne postoji. Nije novac potrošen u smeru ostvarivanja ciljeva udruženja. Taj novac mora da se vrati. Jer bukvalno ne postoji način da se isplati dobit, jer nedobitna su udruženja, nedobitna su. Nemaju vlasnika, nemaju onoga kome će se stečeni profit preneti. Shodno tome, moraju taj novac da vrate. Udruženje, kada zastupnik udruženja ili bilo ko je uzeo pa potrošio taj novac, znači taj novac mora da vrati. Čak nije čisto, po knjigama čisto, ni da se plate porezi i doprinosi kao na isplatu, jer opet, ukoliko nije predviđeno da osoba koja je zastupnik, direktor ili tako nešto, da dobija toliki iznos kao platu, kao nešto, kao neka primanja kao fizičko lice, taj novac mora da vrati. Još te nije više pitanje ni dividende, ni poreza na doprinosa, ništa. Sada taj novac mora biti vraćen i može bez jednog problema da se desi da inspektor naloži da se novac vrati. Nema plaćanja poreza, nema plaćanja doprinosa, nema, kako se zove, nema dividendi, nema ništa. Znači, nemoguće, novac mora biti vraćen. Shodno tome, tu kažem da napravimo neko razgraničenje gde preduzetnik ne da može da podigne novac, nego novac je njegov. Samo je pitanje da li će na toj novac platiti 10% poreza ili neće platiti 10% poreza i samo je pitanje iznosa poreza, nema nikakve konsekvence, u svakom trenutku može da skine 100 miliona sa svog računa, kako se zove, da nema i da jednostavno mora da plati porez na kraju godine i to je to. S druge strane, DO kada skida novac tako sa računa, neko sa računa DO, znači fizičko lice koje skida taj novac, najčešće zastupnik, mora da napravi gimnastiku da bi taj novac bio opravdan, ali je i dalje moguće. S treće strane, neprofitne organizacije, pre svega udruženja, ukoliko skinu novac i potroše ga neopravdano, najbukvalnije isključivo mogu da ga vrate, jer ne postoji način da to čisto bude i u knjigama, jer ne postoji razlog zašto bi neprofitno udruženje isplaćivalo neke velike sume direktoru, zato što, znači, bukvalno direktor udruženja mora da se bavi pre svega ciljevima udruženja, a ne sticanjem svog profita, uvećavanjem svoje plate i tako dalje i tako bliže. Nadam se da je ovaj video bio od koristi, pre svega zato što
mnogo puta čujem da ljudi požele da otvore udruženje jer su čuli da do 400.000 dinara, da ako se prihoduje na udruženju, a iz pružanja poslovnih usluga, znači iz poslovanja, da se ne pravda ništa, nije tačno, pravda se, ali se ne plaća porez do 400.000 dobiti, preko toga je porez kao i za DO, ali sa udruženjima ostaje taj problem gde ne možete nenamenski da potrošite. Kod DO-a, ajde da kažem, nenamenski, pa ćemo kroz dobiti dividendu. Preduzetnik jednostavno uzme pare i, što bi rekao jedan moj davnašnji prijatelj, pare u džepa u kafanu, ali udruženje nikako to ne može da sprovede, tako da moj savjet je da ako otvarate nešto hoćete da otvorite kao svoj biznis i želite da vam biznis bude profitabilan i da donosi profit, da pre svega razmišljate o otvaranju profitnog, da li privrednog društva, da li da budete preduzetnik, ali mora biti profitno. Neprofitne organizacije su organizacije koje nemaju profit kao cilj. I ako želite da ostvarite neki cilj, poboljšanje statusa društva ili tako nešto, pa vam još i trebaju neke finansije, to je veoma dobar model za jedno udruženje, ali ako želite samo da poslujete i da imate profit, profitno je ono o čemu bi trebali da razmišljate da otvarate, ukoliko nećete da budete preduzetnik pa nešto drugo, ali profitno i neće biti glavobolje. Hvala vam što ste saslušali još jedan ovako dugačak video i ono što mogu da vam poželim je da pare budu na veoma legalan način čiste i vaše, a porezi niski.